Daddy, ne mogu da nađem televizor. Da li ga vi možda negde vidite? Bukvalno je tu iza tebe. Nemoj da te zaledim. U redu je, u redu je. Hajde da vidimo o čemu se radi. Jao, to je kutak uspomena. YouTube serijal o sinhronizatorima Srbije. Ja sam to gledala kad sam bila u Parizu. Mislim, mogla bih ovo da pokažem gospođici Brink. Sigurno će mi dati peticu. Au revoir! To je inače doviđenje na francuskom. Kada budem bila krunisana za gospodaricu vatre, svi će morati da gledaju kutak uspomena. Tajna tehnika kristalnih ledenih ogledala. Ovako sam vam svima omogućila da gledate kutak uspomena. A ko je u današnji epizodi? Me! Ćao, drugari! Moje ime je Jelena Stiljković-Rajans. Ja sam srpska pozorišna glumica, lutkar i sinhronizator dečijih crtaća. Neki od mojih likova su Bloom, Haku, Tsunade, Timmy Turner, Dora, Nala i još mnogi drugi. Sa zadovoljstvom vas pozivam da gledate Kutak uspomena i tu ćete moći da saznate koliko smo moje kolege i ja uživali radeći crtaće koji su obeležili vaše detinjstvo. Još jednom, pratite Kutak uspomena. Ćao! Zdravo, drugari, dobrodošli u drugi deo 7. epizode serijala Kutak uspomena. Toplo preporučujem, ako niste pogledali prvi deo epizode, dogledate što pre. A u ovom delu imamo nastavak intervjua kao i nove imitacije. Uživajte! Pozdrav svima i evo napokon i drugog dela naracije likova koja vekovečila naša draga Jelena. Od sinhronizacija koja je radila za bioskope, dve Disneyjeve junakinje se posebno ističu. A to su otmena lavica Nala iz crtanog klasika za sva vremena Kralj lavova, kao i živahna kaubojka Jessie iz franšize Priča o igračkama u drugom i trećem delu. Uloge sa Nickelodeona koje su prošle zapaženo među novim generacijama su stroga i ocečna gospođa Benson iz serije iCarly, Azula, princeza naroda vatre impulsivnog karaktera iz Avatara, vragulasti Timmy Turner iz Čudnovilih roditelja, znatiželjna Dora iz istoimenog serijala koju je pre nje radila Vladislava Đorđević. Andreova baka Charlotte iz Victoriosa, koja nasmeje do suza i uvek besna, gospođe Wong iz Thundermanovih. To bi bilo to što se tiče njenih istaknutih uloga, nadam se da ste uživali. Tajna tehnika. Kristalna ledena ogledala. Sada počinjemo. I pokazat ću ti šta brzina stvarno znači. Zaboravi. Dokle god sam sa ove strane granice, ne može da me dotakne. Šta? Nastavlja dalje? Ma slušaj ti, ako nisi preopterećena, ja barem nešto radim da bih oterala ova odvratna stvorenja. Čata. Stani! Mogu li nešto ja da kažem? Atlantiđani, živite u utopijskom društvu. Ja možda imam dvojku iz latinskog, ali zar utopija ne označava nešto dobro? U roku od 5 minuta ću da vam pokažem zašto je dobro što je Kozmo potopio Atlantidu 9 puta. Ako se varam, možete sve da nas uništite. Timi. Barem znam da se princeze sirene okupljaju u ovom gradu. Rina! Oh! Ne, beži odavde. Moraš da pobegneš. Oh! Noel. Samo nastavite da se molite vašoj poštovanoj, neozbiljnoj legendarnoj sireni. Sada sam sigurna da će se princeze sirene ovde okupiti. Shvatam. Pogledat ću u budućnost da vidim šta će od toga biti. Da vidim, vidim. Vidim da ne treba da ide na taj sastanak. Vidim nevolje na pomolu. Da. Nebolje na pomolu. Princeze Sirene i Madame Taki. Zdravo, Pepa. Ovo je moj novi prijatelj Leo Love.
zar ga ne vidiš, Pepa? Ta Kerol kugla je opasno oružje i može bukvalno da uništi celu zemlju. Mislim da bi najbolje bilo da je vratite meni, zar ne mislite tako? Keroro. Da li vam se nekada desilo da ostanete u raspoloženju lika kog ste radili taj dan? Jeste. Jeste, dešava mi se uvek, ja mislim, da negde, znam kad sam radila Naruta i kad sam radila Haku mi je bio jedan predivan izazov, dramski lik koji je tako vrlo povučen, vrlo miran, a opet jak, onda mi je ostalo on, Haku je ostao kao nešto, svaki put kao kad izađem iz studija sam ozbiljnija malo. Isto tako kad radim nešto što je veselo, svaki lik negde ostane nakon toga, energija lika ostane i treba mi neko vreme da ga sklonim i da se spustim, da se vratim na ja nakon toga. Ne sad nešto mnogo, nije to sad ništa strašno, nemam potrebu da idem okolo i vičem na ljude ako se galanim na ljude, ako sam radila tako nešto, nije to, nego prosto ostane to nešto, ostane malo, ostane deo tog lika neko vreme, pa onda ga pustim. Ali mislim da ga i ja svesno zadržim, ako mi bude lepo. Ja ga svesno zadržim. Radila sam u studiju crtač koji se zove Da li znaš koliko te volim? Da, i to mi nekako uvek kad završim to, sam toliko ja zaljubljena i toliko, ne sad kao neromantično zaljubljena, ne, nego sam tako toliko ja volim. Zato što je taj crtač takav bio, taj lik koji se radila je bio toliko sladak i toliko, i cijela ta priča je toliko lepa. Da, onaj smeđu otak i zec, da. Da, pa tata i dete koji bi on, nek, svaki crtač završe, svaku epizodu završe sa Da li znaš koliko te volim. I to meni nekako uvek bude lepo posle toga. Ja sam, meni bude lep dan posle toga. A dešavalo mi se kad radim neki, pošto sam, naravno, ja bože, radili smo i neke ne toliko zabavne crtače, pa se iznerviram, zato što nisu toliko zabavne. I onda tako ostane taj neki, nije čak ni gorak ukus, nego ostane neki post ukus koji nije toliko zabavan. I kao hoću što pre da se otarasim toga. Ali tu su tako retki trenuci kad radim nešto što mi nije zabavno, nešto što me ne dirne, nešto što ne ostavi neki trag. Baš su retki bili. A kako gledate na činjenicu da ulepšavate detinjstvo generacijama dugi niz godina? To je u isto vreme jedno takvo, ja ne znam, znači nisam sigura, to je toliko me čini skromnom s jedne strane, ponosnom s druge strane, zato što i odgovornost je nekako, zato mislim da jeste važno da glasovi budu konstantni. Ne možeš da menjaš glasove, zato što deca rastu, deca uče uz glasove koje čuju. Ogromna je odgovornost i jedna je predivna stvar da svojim radom utičeš na decu i na ljude koji, na mlade ljude koji rastu i koji će postati veliki ljudi kasnije. I nadamo se odgovorni ljudi kasnije. To za cijel taj doživljaj oko nemenjanja glasova i navikavanja na glasove. Ima, to misliš, da, to smatram neodgovornim. Naravno, postoji trenutak kada moraš, zato što i ovde menjaju glasove, ali opet traže nešto što je slično. Zato što posebno ako radimo, ako rade decu, ako rade neke dečije glasove i deca rade te glasove, deca rastu, pa samim tim onda moraš da se vratiš, da moraš da kad poraste i kad preraste taj neki glas, onda moraš da tražiš nekog koji ima taj dečiji glas. Ali ako počnem, kao što sam ja počela da radim, evo ovo dajem kao primjer, ali samo zato što kao čisto da ne bude da pričam u prazno, nego vrlo je konkretan primjer. Postaviš glas kao taj lik, za taj lik konkretno, kao što sam ja postavila za Bloom. Wings su promenili kuću, to je studio koji se snimio, koji je snimao to. Nije u jednom trenutku oni mene nisu pozvali da nastavim da radim. Zato što čak mi je izgovoreno to, pa nije važno. E tu sam ja malo se onako
ljutnula i bila u fazonu, kako to mislite, nije važno. Važno je šta deci predstavljamo, važno je šta deca čuju, važno je da deca imaju neki kontinuitet. Nije važno da li ću to biti ja ili neko drugi, ali važan je kontinuitet. Pa dobro, kao to je tebi važno. Ja sam rekla, da, to jeste meni važno. To jeste meni važno i ako govorite da nešto nije važno, ja zadržavam pravo da meni, da ne radim nešto što, kako vi kažete, nije važno, baš zato što je meni važno. Da ne budem deo nečega što nije važno. Budite svesni da sada, u ovom trenutku kad ste ovo rekli, pošto upoznata sam sa pričom, znam šta se desilo, da verujem da i deca koja ne prate, ne znaju po imenima i prezimenima vas sinhronizatore, ali dobro čuju glasove, ja verujem da je iz vas u tom trenutku kad ste to rekli da je vama važno da ste vi progovarali iz miliona fanova dece koja gledaju. Generalno stav o tome da radim sa decom i za decu poslednjih 25 godina. Ne postoji ništa važnije od toga da je kontinuitet, edukativnost i kvalitet programa koji je dat za decu jedna od najvažnijih stvari. Jer tako pravimo publiku, tako pravimo ljude, tako pravimo zrele ljude kasnije. Ne dajem sebi toliko na važnosti da kažem da samo pozorište i samo dečiji programi prave. Ne, nije samo to, ali je deo programa koji pravi ljude i dečiji program. Ja sam imala sreće u životu pa sam rasla uz edukativni program i školski program koji se emitovao na TV-u. Ja sam imala sreće do nekog trenutka da rastem uz jako kvalitetni pozorišni program kad sam bila mala. I to je nešto čega ja želim da budem deo. Jer mislim da, ne da mislim, znam da je važno. Znam da je važno da program koji mi nudimo deci je nešto što formira, takođe u sve ostalo, formira ličnost koja će kasnije da postane odgovorno ljudsko biće. Da li vam je drago kada vas prepoznaju kao glas nekog određenog lika i ukoliko želite možete konkretno neki primjer da navedete? Jeste. Jeste, to mi je toliko lepo i to mi se to dešavalo mnogo puta. Posebno dešavalo se pošto sam jako dugo radila sa ekipom, fenomenalnom ekipom koja je radila inkluzivne predstave i inkluzivni program radeći sa osobama sa invaliditetom. Jedna od stvari koje smo radili jeste išli smo osnovne i srednje škole, radili smo radionice sa decom. I radili smo nešto što se zove bonton, kada prilazimo osobama sa invaliditetom, koji je to bonton, šta ne možemo da pretpostavljamo ništa, nego da je u redu da pitamo. I sad i kao tako nešto smo, i kako se obraćamo, i kako gomila nekih divnih stvari koje smo radili. Jedna od takvih radionica je bila u Pančevu, osnovna škola u Pančevu, gde smo radili sve te neke, pokazivali kako, šta, radili radionice i imali posle toga taj neki okrugli sto gde su deca mogla da postavljaju pitanja, gde smo mi pričali naše iskustva u radu sa osobama sa invaliditetom, kako smo mi to sve lepo radili i sad kao pitanja su razna za jednu, drugu, petu osobu koja je na tom panelu. Jedan od klinaca koji je, mislim da je bio u tom trenutku peti razred, nisam sigurna, koji je uzeo mikrofon i rekao, imam pitanje za Jelenu. Je kao, okej, izvoli. Kao, znam da možda nije deo svega ovoga, ali da li ste vi možda Jelena koja radi crtače? Počinje da se smijem i naravno svi se već počeli da se smeju, pošto cijela moja ekipa zna da ja radim crtače. I sam rekao, zašto me to pitaš, otkud ti ta ideja? Kao, da li je ime i prezime nešto što te podsjetilo? Ne, nije, kao nisam bio siguran kako se preziva Jelena koja radi crtače, ali nešto nekako mi deluje kao da je vaš glas Marte. Marta Paskoj govori, niko jeste, to sam ja radim crtače i od tada je krenuo, oh, to je, ej, ona, i onda su naravno klinci krenuli sa šta sve radim, jer razni crtači su gledali, pa je to bilo jako zabavno. I zabavno mi je bilo kad sam, druga stvar je bila kad sam počela da radim Transformerse, i sad je to, jer sam, do tada sam uglavnom radila, uslovno rečeno, ali crtači koji uglavnom prate devojčice, nisam bila u tim nekim, to je bilo pre Bakuga, pre Naruta, pre svega toga,
jer počinjem da radim transformerce i nešto sam bila na nekom dečijem rođendanu kod mene u komšiluku i počinjemo da pričamo nešto i sad kao između ostalog drugari moji koji kao je, znaš šta, deci, znaš šta ona radi, ona je taj, taj lik, dečak koji je stajao tu, uopšte ga nije zanimalo da sam ja Blumu, uopšte ga nije zanimalo da sam ja jedan od likova u Bracu, ništa ga od toga nije zanimalo. I kao, pa šta još radiš? I on me pita, rekao, radim transformer se sad. Ta količina ljubavi u njegovim očima i oduševljenja. I meni je bila toliko lepa. Sam ja došla u studio po dan posle toga i rekao sam koliko treba da vam platim za ovo. Zato što ova količina ljubavi koju sam ja dobila od deteta samo zato što radim transformerse je nešto neprocenjivo, apsolutno. Rekao da imam i to što su me zvali prijatelji, to je ono što, to je moj omiljeni deo. Pošto ja baš ne izgledam kao Bloom, ne izgledam uopšte kao Bloom, jer malo sam i starija od nje. I onda kad kažu deci da sam ja Bloom, nekako mi ne veruju baš. Pa sam ja u jednom trenutku govorila kako jesam, nego su me samo triksice začarale, zavisi koliko su male deca. I ako im objasnim da, ili im objasnim da ja dajem glas samo. Ali volim kad me pozovu i tačno znam kad me prijatelji pozovu i kad mi kažu, hej Bloom, hoće neko da te čuje. Ja znam da treba da promenim glas i, da kao, i onda krenem da pričam. I svaki put mi kažu da su klinci presrećni kad čuju Bloom preko telefona. Predivno. Da. I to uvek to radi, bez problema. Svaki put kad me pitaju hoćeš da dođeš da te vide, kao neću da dođem da me vide, hoću da me pozovete pa ćemo pričati, zato što onda je potpuno ugođaj. Jer ja ne izgledam kao moji likovi koje radim, nažalost. Ja bih voljela da izgledam kao neki, ali ne izgledam kao likovi koje radim, ali zato je glas moj. Pa onda možemo da se igramo sa tim preko telefona, bez problema. Sad da vidim, a imate li omiljenog lika kome ste pozajmili glas ili pak nekog u kome se pronalazite? Ne mora da bude jedan, može i više komada. Imam par nekih, kao, već sam rekla da kao crtač, ceo crtač je Sid Dete naučnik, nešto što je meni bilo zabavno da radim. Timmy Turner iz Čudnovili roditelji je lik koji je bilo beskreno zabavno raditi. Nasumnjam. Ali sam najviše uživala i to je zapravo jedini lik koji sam, za koji sam bila u fazonu, dajte mi to da radim i nikad mi više u životu nemojte dati ništa ako ne želite, jeste Dori iz Potraga za Nemo. Jer ja volim taj crtač odavno i to mi je bilo, kad sam saznala da se to radi, sam rekla snimatelju ovako, daj mi to i nemoj mi, ne moraš više nikad u životu ništa drugo da mi daš, samo mi daj nju da probam. I dozvolili su mi da radim nju i to mi je jedna od divnih stvari koje sam jako uživala dok sam radila. A sad, da li se pronalazim u nekim likovima? Pa, postoji svaki lik mi daje nešto i ima deo mene. Ništa nije pravljeno po mom životu, pa nije totalno ja, ali u svakom liku se pronađem. U svakom liku dam deo sebe isto. Tako da je to nekako, lik postane ja i ja postanem lik. Kako god. Evo, ja trenutno sve vrijeme dok slušam imam onako osmijeh od uva do uva, bukvalno. Imam i ja, zato što ste me... Prvo, sad ozbiljno. Ovo što radite je toliko jedna divna stvar. I nisam sigurna da imam dovoljno reči da pokažu i dokažu i kažu koliko sam zapravo zahvalna za ovo što radite i što nas negde oživljavate ponovo. Ali nas ne oživljavate kao likove, oživljavate nas kao nas, što da nas ne zaborave, deca. I hvala vam na tome mnogo. Iskreno tebi. I da znaju buduće generacije. I da, pa da! Da se sada to je nešto što... To je nešto što... To, kažem, nisam sigurna da postoji na bilo kom jeziku reč koja može da opiše koliko sam ja zapravo zahvalna na ovo. I koliko je to divno što vi radite za nas. I što ćete da nas sačuvate za neke buduće generacije. Divno. Hvala vama. Hvala lepo vama na ovome, stvarno. Ne znam šta bih drugo rekla, iskreno.
ne, nisam, kažem, ne znam ni ja šta osim, ne, osim vama hvala što prvo vam hvala što ste gledali sve crtače. Sad govorim da i vama dvoma i tebi Teodora i Nebojši što i cijeloj toj ekipi koja radi sa vama, što ste mi sačuvali mozak od toga da ja se ne bih setila nikada u životu da popišem sve crtače i da se setim svega što sam radila, nema šanse. Vi ste to uradili za mene, ne samo za mene, nego za nas. Popisali sve likove koje smo radili po godinama i to nam je olakšalo život, onoliko. A sada, hvala vam što ste pratili nas, što ste pratili naše crtače, što ste uživali u njima i što negde nam sada govorite da je naš trud i naš rad da nešto vredi. Hvala vam na tome. Nema na čemu. Preneću i Mati i Nebojši i svima pozdrave. Molim te, prenesi Matiji, pošto nisam sigurna da ja sam toliko retko na Facebooku, ali prenesi Matiji isto da sam jako zahvalna. Ja sam mu to napisala već jednom kad je on meni poslao da tu stranicu da proverim da li je sve u redu. Mislim, više nego u redu. Hvala. Mi to iskreno uvek radimo. Kad god šaljemo glumcima, uvek pitamo u slučaju, čisto da ne ispadne i mi možemo nešto da pogrešimo ili da izostavimo, pa da pitamo čisto. Ako jeste pogrešili i izostavili nešto, ja to više nisam sigurna da znam. Posle toliko godina. Po vašem mišljenju, da li su crtači dobra stvar za odrastanje dece i kakav uticaj mogu imati na njih? Ja volim crtače, ja sam rasla uz crtače. Generacije i generacije, generacije i generacije dece su rasle uz crtače. I mislim da imaju važnu ulogu u odrastanju i u... Jer to je, čak ja mislim da su pravili neku studiju o tome da... nazovimo agresivni crtači, kako deca reaguju nakon toga, kako reaguju nakon manje agresivnih crtača, jesu važni. Jesu važni zato što nas uče nečemu. Uče nas kako da govorimo, uče nas kako da se ponašamo jedni prema drugima, uče nas kako da učimo. Opet ću se vratiti, svi dete naučnik, gde govorimo o predškolskom uzrastu, koje nešto se desi kod kuće, tipa otopi se sladoled, i onda ono ode u školu i zajedno sa svojim drugarima pričaju o tome i uče zašto se stvari tope i šta to znači. O frikciji govori, o trenju, o zašto se banana pokvarila. Vrlo neke životne stvari koje nas uče. I sada, pošto imam ćerku koja ima 9 godina, ona gleda crtači i gomilu stvari nauči kroz crtači. O prirodi, o matematici, o slikanju, o slovima, o rečima. Crtači jesu edukativni. Da li biste se okarakterisali kao veliko dete u duši? Da, jesam, definitivno. Ali isto tako, ako govorimo šta je dete, ja jesam zrela osoba sa nekim zrelim razmišljenjima, ali i dalje imam tu radost života koju imaju deca. Nisam sigurna da svi odrasli imaju tu, da se svi odrasli raduju životu toliko kao što se raduju deca. Da me male stvari čine srećne, kao što je stvar sa decom. Kad si veliki, onda ti nekako zahtevaš više. U nekim situacijama zahtevam, u nekim situacijama male me stvari čine srećne. I utoliko jesam dete. Radujem se životu kao dete. Htela sam kažem, mogu da kažem da jesam i dalje dete negde duboko, a sa svim nekim razmišljanjima i zrelostima i zrelim odlukama koje se barem trudim da napravim kao zrelo ljudsko biće koje jesam. Koliko je sam proces sinhronizacije težak? Mislite li da je teže sinhronizovati ili radite u pozorištu i na televiziji? To je sad zabavno pitanje. I jedno i drugo ima deo koji je težak i deo koji je lak. Prosto su dva različita medija kao dva različita prostora izražavanja. Crtači imaju sinhronizacija, generalno ima tu kao težina, nazovimo, jeste što ti samo glasom treba da iskažeš i objasniš osjećanje i emociju lika koji radiš. Za razliku od toga pozorište, imaš i telo i mimiku koje negdje objašnjava sve to. U crtačima imaš mimiku lika koji radiš, ali generalno je drugačije. Sad, jako je zabavno pitanje. Jedno i drugo ima
lepotu i svoju i težinu svoju. Ništa lepše nego živo pozorište, da ti imaš negde interakciju sa ljudima koji te gledaju, interakciju sa publikom, energiju koju razmenjuješ. To ne postoji u crtačima, zato što si sam u studiju ispred mikrofona i gledaš, ali ima tu neku drugu draž koja je i izazov za glumca koji radi sinhronizaciju, to je da, kažem, izvučeš nešto iz sebe što nemaš partnera koji će ti pomoći, da sam si u studiju i samo svojim glasom treba da oživiš nešto što realno nije živo. Te utoliko je, eto, jedno i drugo ima svoju draž, jedno i drugo ima svoju težinu, jedno i drugo ima svoju lepotu, jedno i drugo je, nisam sigurna da mogu da upoređujem šta je lakše, šta je teže i šta je, možda, utoliko sad razmišljam kao glumac, možda mi je lakše da radim, da sam na predstavi, zato što imam partnera na sceni sa kojim komuniciram, koji može da me izvuče kad negde pogrešim, s kojim se igram, s kojim preživljavam isto taj trenutak, i samo je jednom i nikad više, pozorište kao tako, živa scena kao tako, samo jednom i nikad više, a ovde imam pravo na greške, imam pravo da pogrešim, i ako pogrešim nije strašno, vratit ćemo u crtačima, uradit ćemo ponovo i snimat ćemo i ponovo, i to jednom kad snimim i jednom kad je snimljeno onako kako treba, to ostaje zauvek. I to je taj glas koji traje zauvek. A za kraj... Eto, zabavno pitanje. Pa da. Za kraj, šta biste poručili onima koji bi želeli da se bave sinhronizacijom jednog dana? Uživajte u tome. Igrajte se i radujte se svakom crtaču, čak i onom koji vam ne prija možda u trenutku. Radujte se, jako se radujte tome. I jako važna tehnička stvar. Ako ja mislim da je dovoljno, kad ja izgovaram nešto, mislim da je dovoljno, kada čujete snimak, nije dovoljno. Mora energičnije, mora mnogo energičnije nego što mislim da je. Par puta sam mi se desilo, sam udarila mikrofon, zato što ja mataram i rukama dok radim. Par puta mi se to desilo, da udarim stalak za mikrofon, da udarim stvari oko sebe. Zato što, bez obzira što me niko ne vidi, ja živim taj lik, ja radim taj lik. Ako trčim, ne bukvalno, jer nemoguće da trčim u studiju, studio je jako mali, a mi se pokrećem dok to radim. I to se sve čuje, detalji se čuju. Samo uživajte, jer je to toliko lep posao. Toliko divna jedna stvar za stvar u kojoj ćete uživati sigurno. Dragi drugari, hvala vam na gledanju. Sigurni smo da ste uživali, a mi se vidim u narednoj epizodi gde možete upoznati novog glasovnog glumca.